Mogu vam reći da sam fascinirana i samom zgradom, građevinskim objektom, rasporedom ordinacija, poliklinika je stvarno nešto što je bilo potrebno ovom gradu i mnogo mi je drago što konačno imamo ustanovu ovog tipa gde ćete praktično moći da radite i pregled kod lekara opšte medicine, činiti dodatnu dijagnostiku, osnovnu laboratorijsku dijagnostiku i praktično moći će sve laboratorijske usluge da se realizuju. Tu su znači specijalisti svih grana medicine, interne medicine i radiologije, aparatura savremena, najsavremenije generacije, iskreno rečeno zadivljena sa ovim poduhvatom. I svakako verujem i nadam se da će to mnogo značiti za zdravlje naših Piroćanaca, naših ljudi, jer prosto nekada ste u situaciji, znamo kako funkcioniše državni zdravstveni sistem, a nekada ima situacija kada je ljudima potrebno hitno i kada jednostavno ljudi žele da, ili tako, odu, da završe sve odmah. I naravno, takve usluge se plaćaju, neće moći svi, ali ja mislim da veliki broj Piroćanaca, jer kad je zdravlje u pitanju, ono stvarno nema cenu. Tako da, fantastično, lepo zamišljeno i pratit ćemo kako će to funkcionisati.